Centar za socijalni rad, gospođo Vasić, je nedavno pokrenuo jedan, rekao bih, jako značajan projekat, s obzirom da se radi o majkama, trudnicama, da im se izađe u susret, da im se pomogne, da odgovor na pitanja koje ih interesuju, pa ste kao vodeći partner na projektu pokrenuli pitanje stvaranja centra za edukaciju i pomoć majkama i trudnicama. Evo odmah na početku da kažemo to, šta vas je ponukalo, šta vas je podstaklo da ovaj projekat pokrenete i da se on realizuje? Ovaj projekat je u saradnji sa opštinom Pirot delegiran u projektima prekogranične saradnje, a razlog je bio to što je ovaj projekat specifičan, pomalo jedinstven, prosto nema takvih projekata u Srbiji i želeli smo da pomognemo mladim majkama i trudnicama koje imaju puno pitanja kada se radi o zdravlju njihove tek rođene bebe, o njihovom ličnom zdravlju i tako dalje. I to je jedan, tako kažem, preventivni projekat, ima ulogu one primarne preventivne zaštite i prosto iz tog razloga nema, kažem, mogućnosti da mlade majke i trudnice tako često dobiju, nemaju mogućnost da dobiju tako često informacije, jer ako treba da zakažu kod lekara pa da stignu, znači, do lekara, ipak imaju tu, one su i nestrpljive pomalo i tako dalje. Tako da je ovo jedna pomoć njima da u datom trenutku dobiju tu prvu primarnu informaciju koja njih zanima i da jednostavno dobiju te informacije koje su jako bitne za zdravlje, kažem, njihovo lično i zdravlje bebe. Opština je delegirala ovaj projekat i mi jesmo vodeći partner. Zašto je Centar socijalni rad vodeći partner? Ima puno razloga tu. Negde jedan od razloga je, kažem, što je ovo jedan preventivni program i ovim projektom je takođe još jedan veliki benefit, a to je pre svega zapošljavanje mladih ljudi, mladih lekara koji poprilično dugo čekaju na posao. Mi smo, kažem, sve to imali u vidu, hteli smo nekako da pomognemo i ovoj prvoj grupi, kažem, primarnoj grupi, ciljnoj grupi, a to su mlade majke i trudnice, i ovoj drugoj grupi, a to su mladi lekari koji su nezapošljeni, i eto tako je došlo do ovog projekta. I on u početku, da vam kažem iskreno, bio na rezervnoj listi i mi se mnogo nismo nadali da ćemo da dobijemo taj projekat, ali eto, znači, prepoznat ti kvalitet i možda pomalo i jedinstvenost ovog projekta, i iz tog razloga smo i dobili projekat i krenuli u realizaciju. Dakle, rekli bismo višestruka korist ovog projekta i zapošljavanje mladih lekara, ali i ono što je svrha najveća, pomoć majkama i trudnicama. Tako je, to je višestruka korist i, kažem, benefiti su takođe višestruki i mi smo, kažem, ponosni da možemo da i tražimo i stalno tražimo načine da pomognemo i mladim ljudima koji imaju mnogo nedoumica i koji, eto, žive u nekom turbulentnom vremenu gde ne mogu da dobiju pomoć tek tako lako. Kako je interesovanje lekara? Verujem da je veliko interesovanje lekara. Nažalost, imate veliki broj mladih ljudi koji poprilično dugo čekaju na posao, a završili su jedan tako težak fakultet kao što je medicina. I da vam kažem, to su sve mladi ljudi, mi što smo dobijali CV-e, to su sve mladi ljudi koji imaju veoma visok prosek. To zavređuje posebnu pažnju i poseban respekt prema tim mladim ljudima, a takođe, kažem, ja sam u početku bila malo iznenađena s obzirom da nisam očekivala toliko veliko interesovanje. Se radi o projektu koji je ograničen do kraja godine, međutim, mladi ljudi jednostavno žele da rade. Završili su fakultet, poprilično su, kažem, uložili i sve što ono nosi završavanje fakulteta, naročito, kažem, ovako teškog fakulteta kao što je medicina, i žele da rade, što je veoma pozitivno. Biće 6 lekara upošljenih, komisija radi na, mi smo kriterijume već odredili, komisija radi na
gledanju CV-a, odnosno o odabiru lekara, i kažemo, oni će biti, sada se u isto vreme se oprema i prostorija u zdravstvenom centru i izuzetno smo zahvalni bolnici koja je prepoznala da je ovo jedan dobar i kvalitetan projekat i jednostavno izašla nam u susret da nam da i kancelariju gde će biti call center, a kažem, izuzetno kvalitetne pregovore smo vodili sa bolnicom koja je, kažem, prepoznala značaj ovog projekta i značaj da se mladi ljudi upošljavaju, tako da će sada ide i opremanje te prostorije, oprema je već nabavljena, nakon praznika će se znati tačno rang lista, odnosno kojih 6 lekara će raditi, i oni će imati obuku, oni će imati mogućnost, znači, da njihov rad bude praćen i održivost projekta se ogleda u tome ako se prepozna, znači, dobrobit ovog projekta, a mislim da hoće, postojeće mogućnost eventualno da i opština Pirot reaguje nakon završetka projekta i da prosto neki broj mladih ljudi bude zaposlen. Mislim da i bolnica ima ideje da prepozna dobre i mlade lekare i putem ovog radnog angažovanja, tako da mogu, ukoliko i oni imaju mogućnosti, znači da prosto im pruže dalje. Dakle, i posle isteka od 12 meseci, koliko traje projekat, da se nastavi sa radom. Da se nastavi sa radom, tako. Evo i samo na kraju da kažemo, kad očekujete da počne praktično sa radom call centar? Pa počet ću ubrzo posle praznika, kažem, jer skoro sve one tehničke pripreme su gotove, tako da mi se iskreno nadamo da će početi, kažem, posle praznika, jer sve pripremne radnje su odrađene. U početku smo malo, kažem, kasnili, međutim sada nadoknađujemo to vreme, tako da nema nikakvih problema. Kažem, projekat je vrlo ozbiljan i vrlo zahtevan, pritom kada se radi o projektima prekogranične saradnje, tu postoje ozbiljne i jake kontrole, tako da ništa ne sme da se prepusti slučaju. Mi odgovaramo mnogim ljudima koji su iznad nas, koji su, da tako kažem, u tim kontrolnim organima, tako da prosto sve mora da bude savršeno organizovano da bi projekat i bio uspešno realizovan.